I da ste ljudi, dobro došli u još jednu epizodu Gaming TV. Sa vama je Darko i mi nastavljamo sa našim preživljavanjem. Kao što vidite, ovo je naše preživljavanje, ovo je druga epizoda po redu. Idemo, evo metal se ispekao, ispeklo se i ovo. Idemo mi ljudi da napravimo kao prvo, ajde dvije ćemo sjekire napraviti. I idemo mi, gledao sam dvije, nisam, ništa ljudi, idemo mi da cijepamo drva za tu neku našu prvu kućicu. Da napravimo neku kućicu, hoćete, evo ovo nije ništa. Drop. Vidi zeca. Idemo mi da skupimo ovoga drveta i da napravimo neku skroz malu kuću, znači nećemo ništa veliko praviti, ništa, znači veliko skroz će mala biti kuća, sam da može stati krevet, kovčeg i tako te stvarčice. Gle ovce, nije bre ovca što si ružna. Idemo mi da skupljamo ovo, evo pada noć. Kao što znate, nismo prespavali u prvoj epizodi. I za koji dan, mislim to reći za koju epizodu, ćemo da idemo u rudnik, da tražimo neke rude. Ovdje ima baš dosta ovaca, tako da neće biti problem sa noći, što znači da neće me napadati onaj gamad, onaj zombie creeper, kako se zove to već, zombie creeper, enderman i ta momčadija. Koliko mi ovog već imamo? Imamo mi ovog dosta. Idemo mi ljudi, znači da prespavamo prvu noć i idemo, znači odmah da se bacimo da pravimo tu našu kućicu. Znači skroz malu kućicu, ovdje nam je naša kuća kao što znate. Ili ovdje jeste. Ja nisam krevet ni napravio. Joj. Vuna, evo krevet, znači bože. Da prespavamo tu čuvenu prvu noć. Da se bacimo na bosu. Ja sam se naspavao. Idemo mi ljudi, znači da napravimo ovoga i to je to. Idemo mi znači da napravimo tu prvu kućicu. Gdje bi mi nju mogli napraviti? Ja imam jednu ekstra ideju. Jest da je mnogo glupo, ali nije. Ništa, nećemo ovdje evo ovdje ba. Počet ćemo. Gdje ću gore. Da sam normalno. Ništa ljudi, evo ovako. Ovako. Ajde, to nećemo da stavljamo ovo, dok ćemo zemlju da stavimo. Zemlje ima, naravno. Baš je puno ima. Aj će biti dosta za ove rupe. Jedna, dvije, evo vidim neka. Idemo mi dalje sa našom kućicom. Dignit ćemo gore u zrak 3 ili 4 bloka, ne znam. Evo ga, treći blok. Hajde 4 bloka da dignem. 4 ćemo bloka dignem da ne češemo glavom od plafon. Pokvarit ćemo frizuru. Idemo, znači, kako ja ovo sporo radim. Ovo sam zaboravio ovdje malo. Idemo gore.
Znači ovo je prva kuća, u sljedećim epizodama idemo u rudnik, skupljamo cobblestone, skupljamo još drveta, mislim ne u rudniku nego znate već gdje i znači pravimo malo veću kuću, napravit ćemo neku lijepu kuću, evo ovo će nam biti, ne nećemo ovdje da, evo ovdje, nema šta. A baš sam na lijepo mjesto ovo stavio. Znači ljudi, želim da vam se zahvalim u ime, znači Gaming TV kanala. Želim da vam se zahvalim na 40 subscribera. Znači 40 subscribera smo dobili mi za koliko je snimao, šta sam htio sad napraviti, lopatu, da. 40 suva smo mi skupili za 7 dana i ponedeljak, za 10 dana smo skupili. Znači za 7 dana smo mi skupili 40 suba, što je ekstra, znači, a lajkova imamo preko 30-35. Znači, mnogo na to hvala. Mi smo se iskreno nadali da nećemo toliko baš da skupimo za ovako kratko vrijeme, ali eto. Dobro, pa imamo vrata ako hoćeš. Ja plafon nisam napravio. Znači, recite ako hoćete neke mape da igram, neki parkour ili tako nešto. Ili šta ja znam nešto. Šta god vi napišete mi snimam, pa bio to bio to Minecraft ili šta ja znam, neka trkačka igrica, bilo šta, znači šta god reknete, Call of Duty, šta god reknete, mi ćemo znači da snimamo. Znači ljudi, nemam pojma koliko već snima sa Bandicam, tako ne mogu da duže od 10 minuta, ali mogu tu namjestiti u onome Windows Movie Maker i ono ostalo. Ovo ćemo da pokupimo, znači i da li da krevet nosim, nemam pojma. Nema veze ljudi, znači ovo sam želio samo da odradim u ovoj prvoj epizodi, znači ništa više nisam htio. Znači u sljedećoj epizodi ovo će nam ovdje da bude rudnik, znači ulazimo tu i kopamo, znači ovako do. Ovo će da nam bude rudnik. Ajmo malo da prokopam samo. Ovo je rudnik i znači uredili smo ga, evo vidite mog rudnika, znači našli smo odmah rudu i to ekstra rudu koja je od velikog značaja, znači ljudi, znači još jednom zahvala, da se zahvalim za te subove i to je bilo to, znači za ovu epizodu sam htio da napravim kućicu i da vam reknem šta ćemo, da vam se zahvalim na subove, lajkove i tako to. Ovo ćemo u sljedećoj epizodi nastaviti kopati, tako to. Znači ljudi, da ovo zagradim, bit će zagradio sam sebe. Želim da vam se zahvalim na, mislim ja sam se zahvalio, ali eto još jednom. Hvala na 40 subscribera i 30, 35, 40 lajkova koliko imamo video. Znači ljudi, to je to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi, znači i pozdrav.